dobrodošli u 73. izdanje emisije Kult Art regionalne radio televizije Vranje. U narednim minutima imat ćete prilike da vidite kako je proteklo otvaranje 10. samostalne izložbe slika Vesne Marinković-Stanković, diplomiranog slikara iz Vranja. U današnjoj emisiji vidjet ćete i kako je protekao koncert koji je u Domu vojske Srbije u Vranju održala dramska umetnica Ivana Žigon. Ovi prikazi imaju neku drugu moć, ne samo to da budu ukrasi u nečijem domu. A moja priča ide ovako. Uvek kada očekujem neku novu izložbu nekog slikara, očekujem da ona bude drugačija. I pitam se koliko će biti drugačija od one prethodne. Ja lično kada iščekujem Vesnine izložbe, držim palčeve da slike budu opet iste. I evo, one su iste, a opet nove, ili nove su, a opet iste. U svakom slučaju, one su neponovljive. Tu su neke mačke, a ja obično kažem tamo gde su mačke, tu su i neka topla ognjišta. Tamo gde su rode, bit će uvek potomstva. A tamo gde su kućice, uvek ćemo se sećati našeg zavičaja. Sinoć dok sam listala slike na kompjuteru, Mateja me u jednom trenutku crtao je i pitao me da li da nacrtam obično sunce ili Vesnino sunce? A ja sam rekla, daj ne davi, sunce je sunce. Ma nemoj! I onda je došlo iz listo i Vesna, stvarno i ovo sunce nije obično i ono je magično. Ja nisam stigla da otkrijem magiju, prepustit ću vama. A onda je moj sin, misleći da ja pokušavam da upamtim slike, dodao kao, ma što se mučiš, gde vidiš slubicu, to je Vesnina slika. A, naravno, znam da su ove slubice, to je slubica, postala neki slikovni potpis slikarke. Namerno ili slučajno, ne znam. Ja sam uvek poželela da se popnem njime, ali mi je Vesna skoro zadala jednu drugu zagonetku, kaže, a šta ako neko treba da siđe njima? E sad, ko da siđe? To ću opet prepustiti vama,
da vi o tome razmislite. I tako je to u ovom magičnom mesinom svetu. On je stvoren, nastao je, tu je pred vama, a onda su se u njemu ušetali neki ljudi. Ljudi koji su dodirivali njen život, koji dodiruju njen život i naravno tu su ljudi koji dodiruju i naš život, a da toga nismo ni svesni. Ja ću samo, dozvolit ćete mi, da spomenem gospodina Boba Živkovića, u čijim ilustracijama smo sigurno svi uživeli nesvesno, ne znajući da je on autor. Pa sećate se da smo skoro uživali u magiji crtačkog umeća onog dečaka Krtolice. Ovde je on jedan istraživač. Tu su neka fina, dobrodušna lica, žena čije likove Vesna ponela iz svog detinjstva. Tu su neki mali ljudi koji su danas veliki ljudi koji oplemenjuju vaše živote, verujte mi. A naravno, tu su i neke male osobe koje će jednom, nadam se, biti veliki ljudi. To su ljudi koji čine i nas i Vesnin život čine bogatijim. Naravno, svi ovi likovi, ako vam se neki dopadne, pitajte slikarku, ona će vam reći zašto su se baš oni našli na ovim platnima. Niko nije tu slučajno. I možda je Vesna ovaj magični svet stvarala za sebe. Ali ja kažem, onog trenutka kada je ona stavila taj svoj potpis na platnu, te slike nisu više njene. One su postale naše slike. Date su nama da uživamo i da ih doživljavamo onako kako želimo. Pripadaju svima, ja kažem, možda ne svima, onima koji umeju da sanjaju, koji umeju da vole, koji umeju da šire dobrotu i ljubav. Samo takvi ljudi mogu da razumeju i da uživaju u ovim slikama. I naravno, nemojte se iznenaditi ako na nekoj od sledećih izložbi ugledate vaš lik na njima, ali verujte mi, to treba zaslužiti. Naravno, ove slike su svakako još jedan uspeh naše slikarke. Njen uspeh traje nenametljivo, postojano i trajaće verovatno kod svih nas koji vole Vesnine slike, a hvala Bogu ima nas poprilično i ovde i tamo negde i tamo još dalje. Ovo je bila moja priča o ovim slikama. Dečjih pesama, ali pred Vesnom uvek drhtimo. Verovatno pred jednim radnikom kulture mora tako da bude. Kratko ću počitati pesmu koju sam napisao za onu izložbu koja je bila pre godinu dana, ali je nismo sproveli, evo sad ću da je kažem i to će biti kraj. Ja se zahvaljujem što i na vašu pažnju. Sliki. Ima slika raznih, trapavih i maznih, iz prošlosti davne renesanse slavne. Iz srednjeg veka, Monaliza neka, priroda i žita, car i carska svita, kuće, njene pašte, motivi iz mašte, portreti i fakti i opipljivi akti, savremeno doba, za budućnost proba, ali u svima njima nevidljivog ima. Materiju ruše, poslikane duše. Hvala.
vaša 10. samostalna izložba, ne mogu slobodno reći jubilarna, koja je upravo otvorena u velikoj sali Galerije Narodnog univerziteta. Nosi naziv Magični svet i, ako se ne varam, nastavak je jednog ciklusa koji ste već imali prilike da prikažete Vrnjancima. Tako je, ovo je 10. moja samostalna izložba po redu, ali je 3. u nizu od 2005. godine, koja ima taj neki radni naziv Magični svet. Kada sam počela da radim Magični svet od 2002. godine otprilike, mislila sam da je reč o ciklusu slika. Sada već mi ne govorimo o ciklusu slika, ovo je moj stil izražavanja. Magični svet je postao deo mene, a ja sam postala deo Magičnog sveta. Ono što karakteriše ovu izložbu je jako izrazit kolorit i na svakoj slici je jedan portret. Šta vas je inspirisalo? Ja sam ovog puta tragala za tim nekim unutrašnjim emocijama, za izrazima lica u kojima će posmatrač moći da pronađe tu neku finu emociju koju ja želim da prikažem, ali da u isto vreme izazovem i te emocije kod samog posmatrača. Boja je intenzivna, kolorit je taj koji provocira posmatrača, budi u njemu ta neka pozitivna i lepa osjećanja, a portret je tu da vas u neku ruku i zamisli i da se zapitate šta u stvari poručuje sama slika. Da. Tu su razni portreti, čak ima i nekih likova iz kultnih filmova srpskih. Pa jeste, tu su i ličnosti iz filma, tu su i neke ličnosti koje vi znate i neki naši sugrađani, evo recimo i Bob Živković. To su u stvari ljudi koji su zaista zaslužili da se nađu u magičnom svetu. I ja ne samo u ovom izložbom, nego i ranijim izložbama, zaista tragam za tim nekim ličnostima koji su do te mere čisti da su meni interesantni, jer ovo je neki svet kakav ja zamišljam. Ja zamišljam da je zadatak nas ljudi da stvorimo raj na zemlji. E, ovo je taj neki budući raj u kome ćemo mi živjeti. Ono što pada u oči je motiv rode na svakoj slici. Zašto? Pa jeste, pa zato što je roda simbol znamo čega. Mislim, simbol rađanja, simbol života i ne samo roda. Postoje tu mnogi simboli, to su merdevine, onda sunce koje u stvari nije sunce, ali ja ne bih želela da otkrivam simbole. Mnogi su ove slike nazvali slike bajke i ja želim da svako od posmatrača ispriča tu svoju bajku i pronađe tu poruku. Vrlo interesantno je jedan umetnik iz Rusije, Sergej Slijepin, me pitao, kaže, vi se zovete Vesna i stalno slikate proleće. Ja to nisam primetila, mislim, a rekla sam, otkud znate, Sergej, da je to proleće? Pa kaže, na svakoj slici su vam rode. I onda sam tek shvatila da možda ja zaista i slikam proleće sve vreme. Ali u proleću se priroda budi, a ja ovim slikama slavim život. Da li možemo očekivati da magični svet nastavi da živi i da će neke naredne vaše samostalne izložbe biti u sličnom stilu? Biće sigurno u sličnom stilu, zato što sam rekla, to je sad postao moj stil izražavanja. Mene zaista ljudi sad prepoznaju po tome. Čak jedna moja prijateljica rekla, ja kad god vidim merdevine, ja odmah pomislim na tebe. Mislim, nastavit će se s tim što će se razvijati. Šta će biti tematika na sljedećoj izložbi, vidjet ćete. Da li će to biti ljudi, životinje ili ko zna šta. Mislim, neka to bude iznenađenje. Ali ja radim stalno, bit će izložba. Hvala vam puno i želim vam puno uspeha u daljem radu. Hvala i vama puno.